Hajde da vidimo, hajde da vidimo i mislim da će to biti skroz sutra ujutru. Dobro, to će biti borba kokoški. Max, nebo dođi ovamo. Okej, da vidimo. Prvo klikit ćemo ovo dugme. Hoće da bude popularno. Čekaj, znači samo prvo da uploadimo za 5 eura. Mislim da ćemo to prebaciti na jedan stvar. Može, kako god mogu da ubacimo. Recimo 7 dolara. Može. Momci, čekaj, dat li bio, evo ovdje smo. Evo, znači ja sam poneo jelke za Božić i kao da je danas Božić. Sad vi lepo spavate. Koliko je sad 80.000 dolara ovdje na plafonu? Momte, sabiraj mi, ja sam... Materiječni droid. Vrati mi se iz moje sobe! U redu, šta kaže? Prvo ideš na kupatilo i opereš se na svaki sekund. Kad ćeš svraćati, onda ćeš perati ruke pevajući. Kad se vratiš kući, odmah radiš domaći pevajući. U redu. Kripio, jel znaš nekoliko imena u toj rečenici? Ne biram ja. Max Sebo se uvek sakrije na najbolje mesto. Mislim, šta gore treba se desi, ajde da ubacimo jedno. U redu, šta može gore da nas blokira? Nemoj. Jer još gore da nas blokira. Ajmo svi da se složimo, Artu i Ditu, da nas bude još skroz za volje, jer znaš. A da se mi složimo da uvek bolje, skroz bolje volje da se učlanimo. Ajmo da se učlanimo. Jedan puta jedan. Jel misliš da ćemo svih nas biti 40? Mi ćemo biti 30. Ti ćeš da budeš 24. koji je bio ovdje. Ne, ja ću biti 53. I ti ćeš biti 8. 83. čovječe, 62. Sad je na tvoj red. Ne, ja moram ja da budem 8. Jer znaš. Ti ćeš biti prvi. Jer znaš, Max Rebo. Znam, Tripio. Ne slušaj ga njega i samo beži od njega. Samo ga gurni. Evo, gurnuo sam ga, šta? Koliko je 8 plus 8? To je... Zelena. Ajmo da vidimo. Ovo je video sa bebama. Čekaj, da vidim. Pomozite me! Gima. Da, gima. Monte, pomozite me! Ja sam u portalu! Ja, sačekajte me! Ne brini se, gima. Spasit ćemo tebe oko cele planete. Čini se, gde je ona? Ajmo da vidimo u... Uskru disliku, da, tamo ćemo ići sutra i da ćemo planirati tamo da ćemo skroz ići tamo daleko. To je daleko, nećemo Max Rebo ići. Ti ćeš biti 9. Ne, prvi ću. Ti ćeš biti 9. Vrti, ja ću vrti! Aja. Gledaj. Čovječe. A tuditu, šta si uradio malo pre? Gledaj, šta si uradio malo pre? Srušio sam krevet. A, sad si gotov, sad stvarno moraš da ideš u zatvor. Ali, dosta mi je više. Idi.
Dobro, ajde da vidimo. Prvo, kao što vidite, to se zove slon jede slona. Glupa fora, znam. Kada prvo ide, slon jede slona, miš jede miša, zec jede zeca, pingvina jede pingvina, učuti, konj jede konj. Da ćeš ti da vidiš. Vreme je sad. Sad je vreme da uzmemo ovo. Što god to bilo, moram, nemoj da mi unisiš kompjuter. Pazi ovo. Koliko je 8 plus 8? Alfa, zeta, L, gama. Pazi. Gotovo. Broj do 10. 1, jelen, kif, špageti, šestar, de... Ma ne broji tako! Da. Tako je. Ti si... gledaj, lava. To nije lava! Da. Pa će, tako je, bom, vrati se, liđi, momci! Okej, normalni smo. Ti, Artudi tu, vi ste kažnjeni jednog meseca i odlučuje vas u redu. Ništa nisam pravila do divno ili... Okej, samo da znate, još jedan šum, ja ću vas sakrijati jednu tajnu. Šta radite ovdje besmislice? A mi smo napravili haos, kao tamo ima jako snežne stvari. Snežne stvari? Pa kako se vi morate da dođete ovamo i da spavate? Dobro. Šta? Ništa ne valja! Pa šta ništa ne valja? Imamo jednu šansu da bi se borio protiv probijana. Onda ćemo nastaviti da gledamo Simona, iz očepa Simona i u šrolici Simona u redu. Znači, onda ćemo uzeti walkie-talkie i onda ćemo ga pozvati na vreme onog Deda Mraza. I onda, ne, Artuditu. To je grozna ideja. Nećemo nikada se otarasimo. Nećemo svi biti volja. Ne znam da li ćemo svako biti volja, ali priznajem. Šta to zuji napolje? Da vidimo. Pa to samo vesne. Momci, dođite ovamo i da operete sudove. Čekaj, je to bio tripio? Da, jeste. Momce, dođi ovamo na sebe. Ti. Morate da operete sudove. Evo dolazim. Momte, Artuditu, operi sudove. I ti, Maksebo, operi sudove. U redu. Nađi mi sunđer. Je li ovo? Samo mi daj sunđer! Gde mi je sunđer? Ovo, dobro. Sad si gotov. Zati mi! Ej! Sad si gotov! Da doći! Više! Tako je. Vidi kako se sređuje ovo. Ne! Ne seš! Ne idi! Gotovo je! Neću da sredim sudove! Max, Rebo, Artuditu, morate da se vratite nazad u sobu! Čekaj, šta? Zašto sam ja ovdje? Mi smo se igrali šuge. To nije baš bilo lepo. Idi.
Pogledaj ovako, Arturitu, mi nemamo sreće danas, a da spasimo Gimu ove nedelje, čekaj, ako je sada ujutru, mi ćemo sad tek spavati, znaš. Dobro, znači ćemo krevet da mogu da spav, ja ću ovdje da radim cijel dan. Da li ćeš nekada završiti ovaj projekat sa obovima i tako da ubacimo u sve kao da budu metke? Ne. Mi ćemo to napraviti sutra, to kad bude Tripio na putu. No, mislim, možda ćemo vidjeti to kasnije. Okej, prvo sad idemo ovako. 1, 2, 3, 4, 5. Evo, jedna šifra u mom stanu. Kaže, krava daje crno. Kogo daje bela, crno daje belo, bela, siva jede sopstvenu kašu, okej. Okay. Još jedina stvar je da mogu da sedim ovdje, ali da on ne otkrije mene kako ja spam. Ali dobro, da ćemo vidjeti to kasnije. Kad on bio na putu, onda ćemo misliti tako, da. Dobro jutro. Kako danas? Ih, čovječe. Čovječe, i meni se jako trljaju oči da bar moram da operem zube i da dođem malo... Kašlješ. Tripio, jesi ti došao? Da, moram ja da proverim. Pitolinu, da. Mislim da imaš krajnike. Zar te ne! Čekaj, moramo brzo da idemo nazad kod doktora. Moraš prvo kada da opereš zube. Ili ne. Možda neću dusati. Moram samo prvo da krenem. Okay. Moram ja sad da uđem. Dobar dan, dobro jutro, sedite ovdje, mogu da vas dam lek za jedan stvar. Da, mislim, god. Dobro, samo lezite tu i oporavite se kao da ste pravili mak s rebu. Jedan lek, jedan šansa. Je li vam dobro? Dobro. Samo da provjerim te krajnike, pa ćemo onda da vidimo. Sve okej, okay, sve su ti očišćeni, sad možeš da ideš. Okej. Okay. Odam da provjerim nešto. Neko mi je zvao poruku. Čekaj da vidim. Kaže, neko je rekao, ćao momte, ukucajte šifru prema tvom kompjuteru, obusajte odma, to je pod nalogom, volim slatko. Jedna iskrenost. Dobro. Ti moraš da budeš u mom nalogu, isto? Jedna stvar, što mi imamo samo jedan dan. Edo.